A s obzirom da smo pred kraj prošle godine imali parlamentarne izbore, opštinski odbor, bukvalno da nismo ni izlazili iz izborne kampanje, opštinski odbor Srpske napredne stranke u Bujanovcu je potpuno spreman za predstojeće lokalne izbore. Čekamo, znači, raspisivanje lokalnih izbora. Neke naše procene su da bi to moglo da se desi maja meseca, da se izbori drže negde u junu mesecu, jer sećate se 2020. godine zbog korone izbori su od aprila pomereni na jun mesec, a da je konstituisanje lokalnih skupština bilo, ne znam, augusta, septembra i tako dalje i tako dalje. 80-ak lokalnih samouprava imaće izbore, znači na proleće, odnosno na leto, i očekujemo da i Bujanovac bude u tih 80 opština u Srbiji. Izbore svakako da raspisuje predsednik Narodne skupštine i, kažem, to su sve neki rokovi kad bi mogli da se dese. Znači, naša procena je da bi to bilo negde u junu mesecu. Inače, opštinski odbor je spreman. Što se tiče izbornog procesa koji će uslediti, svakako, znači, da kandidujemo ljude za odbornike, za odborničku listu, da pripremimo ljude za biračke odbore i da uradimo ono što radimo i na svakim izborima.